Kao i u svakom partnerstvu, perfect match ili najbolji spoj kod slaganja vina i hrane je da ni jedno ne dominira, već da se osete njihovi najbolji ukusi. Dijana, kako bi ti opisala ovaj spoj ispred tebe? Danas smo izabrali da uparimo pusula Sauvignon Blanc i file smuđa na kremastom puteru sa povrćem. Moram da kažem da se ova kremasta struktura putera sa ukusom ovog predivnog smuđa, koji sveže ovde stiže u Maderu, odlično slaže sa Sauvignon Blancom, sa mineralnošću koju Sauvignon Blanc nosi sa sobom. Inače, nalazimo se u restoranu Madera, kultnom restoranu, jednom od mojih omiljenih beogradskih restorana. Nastao je 1937. godine i priča kaže da je dobio naziv po vinu koje je stiglo sa Madeire i zbog toga se zove Madera. Inače, Madera je jedan od beogradskih restorana koji vrlo neguje kult, ako mogu tako da kažem, pijenja vina. I zaista veliku pažnju poklanjaju vinima koje su na njihovoj vinskoj karti. A kada to spojimo još sa ovom informacijom o tome kako je Madera dobila naziv, to ima još više smisla. Po čemu je ovaj smuđ u vašoj ruci specifičan za ovaj restoran? Prvo ću kažem da je ovaj smuđ specifičan po tome što je riba sveža, naravno, priprema se na grilu. A još jedna specifična stvar u svemu ovome je taj sos od belog putera koji u sebi sadrži jako veliku količinu vina. Tako da idealan spoj file belog smuđa na puteru sa Sauvignon Blanc pusula.